Jedini razlog zašto bi neki youtuber uradio ovakav uvod sa dronom, kad bi mogli, što ne mogu, bi bio zato što mogu, a ne mogu. Ljudi, trenutno se nalazimo u Padeju, ali bih volio da ova priča počne na početku putovanja, čak u Beogradu. Kruziram danas na posao, dosta je, mislim nije lepo vreme, ali dosta lepo vreme za decembar, tako da se odlučio ću ići sa trotinetom. Kruziranje, kruziranje. Ovo inače, prvi put idem na posao sa trotinetom. Čujem neki zvuk, mislim da mi crka trotineta, ono gazim lišće. Em su gubice, čak gubice. Brate, koliko je ova zgrada napredovala kad se doselio u BG. E sad, da li će me ovaj udariti dok ide u rikverc? Verovatno hoće. Dobre, nije udario. Hvala lepo. Hvala lepo što sam živ. E, gde si, brate? Nik, joj! Dobro, taksi ste nije skontao, definitivno je bio kontakt. Daj, ne moram da ga je udario malo. Stigao sam posao mnogo brže, troduplo brže. Oprosti mi pape, za te grube riči. Nešto mi kako me svi gledaju, nisi sigurno da li me gledaju. Zašto nosim kameru na glavi, zašto vozim trotinete, zašto imam plavu kosu, zašto sam youtuber. Teško je odlučiti se. Glavni je sada do stana, ja i Goc odmah pičimo, vidjet ćete gde. Ovo je jedna jako lepa priča, jako sam uzbuđen, malo se pobjegao sa posla. Ali posle ovog dešavanja se vraćam odmah nazad na posao. Ideja je pravila jednu humanitarnu akciju i odlučili su i nas da pozovu, pošto smo prethodno sarađivali. Normalno mi smo to prihvatili i baš nam je bilo drago što nas ideja pozvala da budemo deo nečega što je toliko cool. Sve? Čega ste prljave ruke, šta ti radi? Hvala. Molim. Evo, sad smo završili. Bili smo u institutu za majku i dijete, na Novom Beogradu. Meni baš bilo drago, pošto bilo je dosta djece koji su me prepoznali, ono, iznenadili su se što su me vidjeli. Drago mi je da sam bar nekom popravio dan i podijelili smo dosta paketića, stvarno bilo cool. Nismo previše snimali, htjeli smo samo da budemo u trenutku tamo, da se zavaljamo, da se zezamo. Nakon toga smo se spakovali, što je potrajalo dosta dugo, 1-2 sata, i krenuli za Padej. Poneli smo drona, poneli smo sve i svašta, vidite već i sami. Ovo ljudi što je veske dekorisa. Sad ćemo idem dalje spavati, pošto smo došli u 2 ujutru. I nećemo se najaviti, ućemo unutra. Ajde, vidimo prvo kerove. Nemoj prvo kerove. Ajde. To ti smaže, prvo vidit će. Šta je pravi YouTuber? A, fino, sofo, vrat. Toplo, a, po deste. Beograđani. Uuu, imamo cijelu priču, ti ispričam vam, brate. Stvarno. Brate, koliko dugo poznajem Vesića i nemam da verim da ovako imao loš krevet. Nikada se žalim u smislu kao ono, ovo je kao loš krevet za mene, da neću spavati na njemu. Ne, ja želim čega spavam na njemu. Kad pomisliš na čoveka koji ima sve, pomisliš na Vesića. I čovjek ima loš krevet, brate. Bro, nisam znao da je Vesić Bill Gates. Yes. Oj, oj, znači ti ćeš ovaj krevet polomiti, brate. Ja sam mislim da ima federe, ne ima ni federe, brate. Evo je to snimat, volim. Da se nešto popravi od rolete, od ono što učeš. Ovo sam baciš pogled ovako više sati, ali žuri sat vremena. To je namjerno tako, ono ako ustanem u 9, probudim se, a ono znam da je 8. Da možeš da računaš kad ustaneš na ovo. Laku noć, moja mala barbiko, ja sam na te naviko. Tiže cipi, ja. Šta ćete dobro čuvati? Gotovo šta ćemo dobro čuvati? Imamo ove, oni su, ovo su ove 2 mjeseca. Idem ja, idit ću da kupim jaje. Uvatimo nešto dvorište što ima pa pripravimo. Jel da? Komšine piliće. Čekaj, već ako ideš po hleba morate snimiti s dronom ako ideš. Ja moram jesti, ja ove obožavam. Ove su mi najomiljenije, vidim. A ove crveno, plave, one su najbolje. Ajde ja provam crveno, plave, da vidim ja da li već zna nešto, ja ne znam.
fujčujem ga. Odvore. Odvore. Odvore, čak kako voliš da se čeličiš. Hvala ti može. Sada ću da imam ribicu i žutu kjeru. Ribice, žuta kjeru. Mačak, gdje si mačak? Jaj, ste si lijep. Prazno. Gdje su male kujice? O, kako ste zlati. Joj, ste se zlati. Ma gdje si ti? Evo ga, Dario poleće dronom. Eno ga veski. Eno ga veski. Čujte kjero. Sam kuću i ja dočekala sam mace. Ovo je lijepi ili lijepa. Ovo je crni. Ćao crni bubice. O, ne vidim se oči koliko je crni, brate. Što tako piši ti stalno? Detektor pokreta. Čajem se ona. Što ti to tako, brate, stalno? To je uključeno. Kada je neko, kada neko na ulaznim vratima, onda čujem da ima neko. Može to se isključi, evo. Kraj, nema više. Sva imaš 1, 2, 3, 4, 6 zone ima kod mene. Prva je tamo ulaz, druga je moja soba, 3 je ovaj tu na stubu, 4 je ovaj za mene i 5 i 6 su tamo. Je to kad ideš negdje ili upališ? Da, da, da. Upalim. Ima niko da uđe, a? Evo sad se pali, imaš 15 sekundi. Ajde, ćemo da imam kako se čuje. Ajde. Pravimo lažne uzbune. Sad ja nikad nisam čuo. Umiriti se sad. Ne pomeri se gocu. Evo, uključen. Sad goca se pomeri, kraj, gotovo. Ajde, pomeri se gocu. O, brate. Ne smarate to da go... Naravno. Žalim se ja Vesiću što mi je tu upravo, možeš pogledati šta će sad uraditi. Znaš, ovaj kadar sad onako, suzi se slika ono. Ajde. Oko ono Iron Man kada je pravio svoje odijelo. O, ništa. Daj mi ja. Pa malo je bolje. Bolje? Što je još nego oštri? Pa ja ne znam kako se oštri tako. Pa ne znam ja, vrati. Lagano. Mali se tu neće. Želimo da testiramo ko je brže, Goce ili Vesić, ali prvo želim ja da testiram da li mogu da vozim bajs. Ma lagano, Veski, šta pičiš? Malo šalta. Piči, brate, bajs, lagano. Ja nisam ljudi vozio bicikla 100 godina. Napredni vlogger Vesić, brat. Si video? Što god te mene pobjeda, da ću pobediti Vesića. Ajmo. 3, 4, sad! Oto vodi to dobro! Ne mogu ih stići vlog te! Ono je Vesić malo, beži ti gota. Ali to je to, imate isto tu maksimalnu brzinu. Ljudi u padinu je dosta čudno gledaj, vratno, ovdje ljudi ne voze u električne trotinete. U VGV to je će normalno. Stavno ti šara točak, brate. Da li sam ja brže na trotinete ili ti na bajsu? Četim sad. Proklizao sam! Veske, nećeš me zabiti! Ne! Ne, Veske! A, brate, Veske, brz si. Ne, vidi god sam zobišla. E, prvo posao. Oh my god, ljudi, pogledajte gnezdo. Opa, idem off-road, brat. Gledaj, vetrenjače, što je lijepa. Ima majmuna! Ovo je tamo piše isto mini zoo. Ljudi, došli smo na padejski zoo vrt. Čao, lijepi. Ja sam mazi tvoje rođake. Čao, lijepi. I dva komada imaš. Zvoca, dođi vam. Justin Bieber zet. Wow, kako ste slatki. Pa vidi kako imaš šiške kao Justin Bieber stari. Ovaj kadar je samo za Vladimira. Izvinite svi ostali koji mi je smor. Da, da, što je to? Što je to, vrat? Zeleni no kljuni. Da, jer ako neki... Ja vidim mali labud. Aaaa, stvarno. Ne slažu se u braku, ima tu svašta. Ćao malo, sad ste vi lijepi. Ubedio sam ekipu da idemo po dronu malo, ga provozamo ovuda. Nisam dobar zalet u mojim.
Pod kameru. Wow. Meni to ko obične stepenice. Ti imaš 120 kg, ti padneš na leđa. Veski, mene si izazvao. Ja samo da ne padne. Možeš? E, odavde možda odlećiš i do centra pade. Ajde. Ovaj već ću baći sad kod deda ovim malim takvim. Jednog radim Dario drona sada. He doesn't even know, bro. E, šetamo se kroz pade. O, šta je ovo? Dario dron. Run! Ne! Vrati ga. Na istoj ovoj lokaciji počeo padati kiša i onda smo se spakovali i otišli smo nazad u kuću. Meni je srce puno nazad. Znam, ne znam, uvek ono, razmišljam o sebi. Koga boli ovo za kadrove sa drona, nema nikakve veze s pričom, ali meni to tako puno srce. Znači, sad smo snimili tako dobrih kadrova. Wow, ljudi. Znači, iako je gadno vrijeme i dosta je ono oblačno i tmune, onako sve ljigavo, opet, meni je brutalno. Znači, sviđa mi se baš ovo što smo snimili. Okej, znam da smara sa dronom, ajde, nemojte me smarati, ja smaram. Uglavnom, ljudi, sad sam snimao Vesića na bajsu i ja mislim da jako su dobri kadrovi. I sad sam poslao Vesiću, sad ću da imam njegovu reakciju. Da li sam ja ono delužnal, da li sam ja prsio, ono sam sam se umislio u glavi, ili su kadrovi stvarno veliko dobri. Čekaj da imamo s Vesićem. Stvarno, onako policija ga nekog jure, već ja pogledao onako gore. Gle, golubovi, vrati, jako dobro. To tako zoomira. Droni skroz gore, jako visoko. Mavi me, pedali. Kiša prokleta, nema letim s dronom. Ah, žuta kuco. Molim te, aj razgovaraj s ovim gore da prestane kiša, da letimo zajedno. Ne mogu da, ako pogrešim nešto i nastavim, on će tako biti od jednog jump cut 50 metara dron otišao, razumeš? Moram sve iz jednog da kažem. Polako već pao mrak, spakovali smo se i krenuli smo na slavu kod našeg drugara. Kod našeg drugara u Bečej. Eto, bukvalno se desa to što sam rekao. Kozna speva, to je u Srbiji banane sam čuo da su. Neka kineska, ljušti se kao jaja, ali voćka, ali domestos. Miriše na ko kad obrišiš patos. Tako miriše. Ko kad si briso, koristio domestos, onako oprsi ruke, ali osti se još malo onako domestos. Tako je. To je. Čak jeć, vidi kako je lijepo. Evo, ti stužno. Još to je stužno. A ja ću posadit. Idemo za cveće, kuće. To je stužno. Slav je bilo super, ali nismo nešto mnogo snimali. Nekoliko dana pre Slave domaćin je došao iz Kine, kupio nam je puno slatkiša, grickalice i ne znam nije kakve hrane, to ja da čekam da sve probamo. Ovo je to, ovo je kod njih slatkiš grickalica. Jel se vidi šta je ovo? To je pileće nogica, to moja mama inače voli da jede, ja nikad u život nisam probao, ali to je za klip, može. Ovo je kako ide montaža? Lijepo. Lepše tebe? Da. Ma ne moguće. Burz, ovo mnogo bolje deluje. Mnogo je bolje, verujem. Tamo je samo daska. Gle, ovdje se nije ni razišao parkijet, nego samo tamo gdje se hoda. Ovo moram reći, Vesić vlogo. Od kad smo došli u Pade, Vesić svaki 10 minuta priča o parkijetu. Znači ono što je rekao da je uzbuđen zbog parkijeta nije bilo pretarivanja. Ovo, škripim parkijet. Znači, slušaj, ako prestane elektrika ili nešto, ja ozbiljno razmišljam da počnem parkijetarski posao da radim. Gle, to čuješ ovo, ne? Vesić kaže, ako propadne elektronika, on se krenet baviti parkijetima. Ozbiljno, jako volim to, taj posao, jako mi se sviđa to. Kad sedne onako i s jedne i s druge strane, znaš, kako je lepo, čovječ. Ja ne znam za zaš majke. No, majke, pa ja sam u životu dok sam radio, jes da se pokvario posle eto koliko. Dalje, legne. Zapravo, lezi kako je udobno. Aj, ovo je 5 puta udobnije. Gle, gramofon menjam, brat, s nogama. Što je tako objektiv teško zoomirati? Pa zašto sam pao na njega, crkva je dopala, bukte. Ali ću ja ovako spavat. Zašto je ovdje nizbrda. Tako. Uuu.
Si što polomiti? Da. God, selimo se ovdje. Da, da. Ali Sićo, koliko god krevet da mu daš on cijelo zauzmem od krevet, koliko. Veske, probat će nešto ludo. Ko je rekao da dron neće biti koristan? Da li je ovako epski kadar potreban za jedan sasvim običan vlog? Ja mislim da nije. Da li će ja to sve jedno da uradim? Da! Da li ćete vi svi da bacite sub na najluđi kanal na cijelom Balkanu odmah posle Vesića? Nadam se da hoćete. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Ćao! Sad bi trebalo se odzumira. Ćao ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Stvarno, cenim, ako ste stigli do ovdje do kraja klipa, to znači da stvarno volite moj sadržaj. I verujte mi, ja to cenim. Stvarno mi je drago da nekog uživa u ovako ludačkim kadrovima. Hvala. Ovaj kadar je toliko lijep da ću vratiti sad da plačem. Oh my god. Samo zbog ovakve gluposti sam kupio drona. Samo zbog ovakve gluposti sam ljudi nabavio drona. Pogledajte, ovo već nema nikog smisla, jedva se vidim. Ali nebitno je. Znaš kakav veski kadar? Znači, usrećeš se kad budeš video. Tamo je letao avion. Ja ne znam gdje je dron. Znači, jedva se vidim u kadru. Wow. Wow, veski, wow. Ne da je vredalo, nego ću svaki dan kad budem radio vodu klip, doću u padaj da snimim ovaj kadar. Brate.